moji, ne znam da li ste znali, ali ja jako volim da krečim i da farbam. Imali ste to čak priliku i da vidite u mojim prethodnim klipovima kako sam farbao vrata, kako sam farbao neke stvari oko kuće i uglavnom sam koristio Irkomove proizvode. Ne znam da li ste na to obratili pažnju, ali sve su to bili Irkom proizvodi, čak sam ih i vama preporučio jer su veoma laki za korišćenje i što je najbitnije, brzo se osuše i ne ispuštaju neprijatni miriste. Pogodite šta, sponsor 6. epizode Farbam kapiju su Irkom boje. U saradnji sa domaćom kompanijom Irkom, u konsultaciji sa njima, odlučio sam da sa njihovim farbama ofarbam u potpunosti kapiju. Sada, ovo nisu bilo kakve farbe. Dakle, pre sve koristit ću 3 u 1 farbu za metal, može se koristiti takođe i za druge stvari. Sa njom ću ofarbati belu konstrukciju, takođe tu je odmašćivač i razređivač, to ćete sve kasnije vidjeti kako ću koristiti, i takođe dugotrajna zaštita za drvo i Irkolin Gold. S ovim će inače biti farbana drvena konstrukcija, ova ovde hrastova iza mene, to ćete takođe vidjeti kasnije. I takođe još jedna bitna stvar, giveaway. Ostanite do kraja ovog videa i saznaćete kako da učestvujete u giveawayu i šta možete da osvojite. A ja se polako bacam na odmašćivanje metalne konstrukcije i na farbanje. A u toku farbanja ću vam pričati kako se koristi ova farba. Što se tiče Irkom farbi, izbor je jako veliki, ja sam se malo teže i odlučio koju farbu konkretno da odaberem. Znači imamo pre svega više varijanti kako možemo ofarbati našu kapiju. Ja sam se konkretno odabrao u 2 varijante, to ćete vidjeti kasnije, ali želim takođe da napomenem šta sve imamo u ponudi. Krenut ćemo prvo od Irkom 3 u 1 nove antike. Dakle, ovo je specijalna farba koja se nanosi direktno na metal i takođe ova farba sadrži u sebi metalne opiljke. Odlična stvar recimo da ofarbate kovanu ogradu s ovom farbom i na suncu će se ona presijavati, što izgleda prelepo. To možete vidjeti na ovoj paleti i takođe možete vidjeti na ovoj maloj maketi koja je primer, eto, recimo neke kovane kapije. Sljedeća stvar je 3 u 1 farba koju ću ja konkretno koristiti, takođe isto izbor je dosta veliki, nanosi se naravno direktno na metal i ja sam se konkretno odabrao za belu mat varijantu, ali imamo mnogo više primjera i bukvalno ova farba plastificira metal. I također što se tiče drvene konstrukcije imamo da biramo Irkom Gold varijantu, ja sam se konkretno odabrao za hrast, iz razloga jer su naravno hrastove daske. Hteo sam inače sve da bude ofarbano u belu, ali pošto su vlažne ove moje daske, to je sirove su, raširio sam ih ovde malo da se osuše koliko toliko, ali posavjetovali su me iz Irkoma da ne farbam sa belom 3 u 1 farbom, već da ofarbam prvo sa klasikom zaštitom za drvo i kasnije sa Irkom Goldom u hrast varijanti naravno. I to bi bilo to u suštini što se tiče tih nekih paleta, znači izbor je zaista veliki. Kod mene će konkretno konstrukcija biti bele boje, a drvene lutke u hrastovoj boji. Smatram da će to biti veoma lepo. Dakle, šta prvo radimo? Koliko ima potrebe, prvo je potrebno odmastiti metalnu konstrukciju, kao u mom slučaju. Malo je negde korodirala i to ništa ne smeta. Na to može komotno da ide 3 u 1 farba. I koristimo naravno odmašćivač M takođe od Irkoma, znači uzmemo jednu krpu, natopimo, dok god se crni skidamo, kada više nema crnila možemo da farbamo. Preporuke koristite takođe i neke rukavice i naravno polako da počnemo. Za 3 u 1 farbu nije potrebna nikakva priprema, osim da se skine korozija koja se ljuspa ukoliko je ima. Na blagu koroziju ide direktno. Naravno, konstrukciju je potrebno odmasiti jer ukoliko negde metal ostane masan, tu se može farba uljuštiti. Nakon što sam jednom prešao preko cijele konstrukcije sa odmašćivačem, uzet ću novu krpu i ponovo ću još jednom preći svuda. Nakon što je kompletna konstrukcija odmašćena, u mom slučaju prelazimo na Irkom 3 u 1 farbu, koristit ću belu boju i takođe koristit ću R1 razređivač za isto ovu farbu. Jedno ovo četvrtosto pakovanje potrebno je dodati otprilike jednu malu rakijsku čašicu, zatim uzeti jednu parče drveta, što šire lepo fino promešati i farba je spremna za korišćenje. Nije preporučljivo mućkati kako se eventualno ne bi stvorili neki mehurići. Irkom 3 u 1 boja sadrži u sebi antikorozivno sredstvo, osnovnu i završnu boju. Ne nanosi se osnovna boja i nema potrebe da se površina pre toga premazuje antirostom. Ide direktno na rđu, što nam dodatno i skraćuje samo vreme farbanja. Irkom 3 u 1 farba se nanosi u 2 sloja i maže se mokro na mokro, što znači da odmah nakon završenog prvog sloja može da se nanosi drugi, što je velika ušteda vremena. Kod drugih proizvoda, drugi sloj bi morao da se nanosi tek sledećeg dana. Sa Irkom 3 u 1 se posao
završava u jednom danu. Boja je izborno namenjena za metal, ali se može koristiti za farbanje drvenih površina i plastike. Pa ljudi moji, prva ruka farbanja je gotova, znači odmah sada mogu još jednom da pređem sve kompletno. Šta je poenta priče, znači sada kako sam završio prvi sloj farbanja, odmah mogu da krenem i drugi, naravno nisam redosledom kao što sam farbao i prvi. Po potrebi možete malo dodati razređivača u 3:1 farbu ukoliko je previše gusto. I druga ruka farbanja je upravo završena, sada se baš vidi ono, lepa bela boja, mat boja, nisam teo sjajan, jednostavno ne sviđa mi se. Dobra stvar je kod ove farbe što se relativno brzo osuši, dobro i napolje je dosta toplo. Za nekih 2 sata vremena kažemo da sam prefarbao u 2 ruke ovu kapiju, s tim da ću možda malo da prepravim oko onih ručica sa nekom manjom četkom gde nisam mogao da pređem sa ovom većom. Može se nanositi pištoljem i valjkom, važno je da valjak bude nitrootporan. Također detaljna uputstva možete pronaći na web sajtu www.irkom.com. Polako ali sigurno farba se suši, evo ništa ne ostaje po prstima, što je odlično. Sada vreme se nešto iznenada pokvarilo, tako da me je strah daske da sortiram ovde po dvorištu, da ne padne neka kiša, pošto naravno njih treba premazati zaštitom za drvo i kasnije goldom, tako da me to malo strah. Ćemo sačekati malo, ne znam, nisam siguran, mada najavili su za danas pljuskove i grmljavinu, što ne mora znači da će padati baš u padeju. Još jedna stvar što se tiče ovih rastovi daski jeste da su malo dugačke, tako da ću svaku jednu morati da podskratim, to ćemo komši ja da uradimo, ali sada moram da odaberem tačnu veličinu za koliko ćemo da podskratimo, tako da ću ja sada da odmerim neku meru koja meni odgovara. Spustila se neka dosadna kiša, ja se iskreno nadam da to neće smetati, konstrukcija relativno suva je, mislim da neće nikakav problem praviti, a hrastove daske sam morao da podmetnem pod terasu. Čisto sumnjam da ćemo moći danas da nastavimo posao, možda da, možda nema, da ne verujem jer su danas najavili pljuskovu i grmljavinu, dok je pre podne eto bilo lepo vreme, videli ste, bar sam to iskoristio. Još jedna stvar pre započinjenja farbanja lutaka, potrebno je vodenom ili nekom finijom šmirglom malo presmirglati te ivice, kako bi kasnije zaštita mogla što dublje da uđe u drvo. Ukoliko radite sa drvetom, kao ja u ovom slučaju bez rukavica, vodite računa da vam trn ne uđe slučajno u prst. Za danas to je to, sve letvice su ošmirglane, svaka jedna, također svaka jedna i podskraćena za 13 cm i sada sam ih ovako poređao svuda da se malo proluftiraju pošto su vlažne, pa ono negde tamo sutra oko 13 časova bi počeo da farbam sa zaštitom, prvi sloj i onda tamo preko sutra drugi sloj i tamo negde u ponedjeljak da se ofarba sa onim finalnim slojem i tamo negde možda utorak postojanja. Bogo ima tu posla. Sve u svemu nastavimo video sutra. Kao što sam ispomenuo, u mom slučaju drvene tarabice su nešto malo vlažnije i da bi u tom slučaju trebalo sačekati bar mjesec dana da se iste prosuše koliko toliko. Iz tehničke službe IRCOM su me posavetovali da nije baš pametno nanositi farbu na vlažno drvo, ali su morali nekako da se snađem. I u tom slučaju ćemo koristiti IRCOM Classic u 2 sloja. IRCOM Classic je tankoslojna lazura, u mom slučaju nijansa u boji hrasta koju sam ja odabrao, koja je retka, nije potrebno razrađivati. I zbog toga ulazi duboko u pore drveta i na taj način štiti drvo. Također ga i nijansira.
Završili komšije ja sa farbanjem lica. Sutra ćemo farbati drugu stranu i posle 12 sati možemo farbati ponovo. Još jednom u drugoj ruci, naravno. I svaku jednu dasku ću možda po potrebi još prešmirglati, ali sve u svemu vidjet ćemo, tako da ćemo video nastaviti ponovo sutra. Iskreno nadam se da neće neka kiša pasti, jer se vreme ponovo pokvarilo. Sad je negde oko 9 sati pre podne, komšija i ja smo prešli drugu stranu tarabice jednom. S tim da je ova prethodna strana već suva, tako da će možda negde oko uveče, oko 6, ukoliko bude bila suva na dodir, preći onu drugu stranu što smo prešli juče u drugoj ruci i onda može da ide onaj završni gold sloj, ali to će biti verovatno sutra. Sada je negde oko 15 časova, jutros oko 9 smo prefarbali ovu zadnju stranu, to treba inače da se suši 12 sati, međutim, ovu drugu stranu smo negde još juče oko 5-6 farbali, tako da komotno mogu da pređem sada još jedno. Ima 70 komada komšije, sada nije tu, tako da ću ja sam polako da krenem, pa koliko potraje, potreće. Pa ljudi moji, evo nas u trećoj smeni, negde oko pola 11 uveče je. Jutro smo farbali ovu drugu stranu komšija i ja, prošlo je 12 sati, tako da ću ja ofarbati u drugoj ruci ovu zadnju stranu, kako ne bi ponovo kasnio jedan dan. Sutra može i sa gold voskom da se pređe, možda jedna i druga strana, vidjet ćemo, nadam se da će moći. I možda tamo negde utorak, sredu već budemo posijali, sve zavisi kako bude vreme dozvolilo. Boga mi, ima jedno sat i po vremena posle sigurno, može čak i 70 komada prefarbati. Mislim da je ovo treći dan ili četvrti, nisam siguran. Biće da je treći dan farbanja. Boga mi traje ovo farbanje poprilično dugo, ali šta je tu, jednostavno moramo čekati svaki put po 12 sati da se osuši jedan sloj. Pošto sam 2 puta prešao s Irkom klasikom, tačnije s Irkolin klasikom, sada preostaje da se pređe sa Irkom goldom jednom, jedna i druga strana. I posle toga su daske spremne za montažu. Tako da pripremamo smesu i farbamo ponovo 70 letvica. Pre upotrebe doznu je potrebno zagrejati na suncu ili u toploj vodi kako bi se vosak otopio i premaz bolje prodreo u drvo. Vosak čini da premaz ne puca pri širenju ili skupljanju drveta, a UV zaštita sprečava da premaz puca ili bledi pri izloženosti sunčevim zracima. Irkolin God lazura će zaštititi i nijansirati drvo, ali će isto tako i dopustiti da se vidi prirodna struktura i godovi drveta. Pre upotrebe boju je potrebno dobro promešati i nije preporučljivo mućkati je. Ukoliko se recimo ne izmeša dobro, može doći do nejednakosti u nijansi. Boja se takođe nanosi u 2 tanja sloja sa sušenjem po 12 sati između slojeva i međuslojnim brušenjem. Pošto su u mom slučaju tarabice nešto malo vlažnije, nanećemo samo u jednom sloju. Danas je sreda, daske su prefarbane, suve i spremne za montažu na metalnu konstrukciju. Negde oko 15 časova je popodne, čekam da dođe komšija s posla i onda krećemo u akciju, on i ja polako da odmerimo gde će koja da dođe. Kupio sam inače torban šrafove sa platnama, vidjet ćete između ostalo kako će to sve da ide. I od svega ovoga sam čekao najviše ovaj deo oko postavljanja. Inače što se tiče tarabice, jako mi se sviđa boja, znači na suncu se presijava ovaj vosak iz Irkom Gold Farbe, znači zaista odlična kombinacija, tako da krećemo uskoro sa postavkom.
Pa ljudi moji, za danas smo završili. Nestale mi inače platnje. Dasaka će biti dosta, što je najbitnije. Za mala vrata treba otprilike nekih 14, možda 15, vidjet ćemo, tako da ćemo to nastaviti sutra. To bi zvanično trebalo i da bude gotova konačna kapija posle ko zna koliko godina. Prosto ne mogu da verujem, eto, da ću imati kapiju. Pa drugari moji, danas je petak. Petak, 5. jun 2020. godina i zvanično mogu da kažem da imam kapiju na svojoj kući. Kako to zvuči ovako smešno, imam kapiju. Sad normalan svet ima kapiju, ali da eto ja nisam imao koliko dugo godina. Ova ulica inače nije toliko prometna. Daj da kažemo da je trebalo biti kapija, ali jel, treba kapija jednostavno na kući. Negde oko 17 časova smo juče završili, uhvatio nas je neki jako veliki pljusak, zato inače nisam ni snimao. Pa smo onda po tom pljusku radili, ostale su 2-3 tarabice da se ušaf. I rekli smo komšija i ja, rekao nećemo odustati, znači dok god ne završimo sve pa makar pucali i gromovi. Tako je bilo, naravno kameru sam uneo kako ne bi pokisla. Preostaje tu još da završi neke sitnice poput onih torban šrafova, znači njih ću prefarbati belom farbom kako eventualno ne bi rđali. Isto tako i na drvenom delu, sa istim tim voskom ću preći preko tih torban šrafova za koji dan kad bude imao vremena. Sve u svemu bilo je dosta materijala, što je najbitnije, ostao nekih 12 lutaka, 13 otprilike, neke su bile malo krive, tako da smo birali. Sad sam i naručio više iz tog razloga i vi ukoliko uzimate drvene daske, savjetujem uvek da uzmete 10-15 komada više jer nisu sve savršene bile, ali sve u svemu izbirane su najbolje i jako sam srećan eto što nisam ofarbao pre svega u belu boju kako sam želao, već u boji hrasta jer tada drvo dolazi naravno do izražaja. I sve u svemu ja sam vama obećao giveaway, tako da ostanite do samog kraja ovog videa i saznaćete šta je giveaway. Nego, šta je taj giveaway koji ja spominjam od samog početka? U saradnji sa kompanijom IRCOM, koja je inače podržala epizodu broj 6 od terase do kapije, u dogovoru sa njima odlučili smo da poklonimo nekome vaučer u vrednosti 6000 dinara, što je ekvivalentno nekih 51-52 eura. Šta to znači? Moći ćete da izaberete bilo šta od njihovih proizvoda u toj vrednosti. Odlična stvar recimo da i vi ofarbate vašu kapiju, da ofarbate vrata u kući, košnice, oluke, znači šta god. IRCOM zaista ima veliki asortiman proizvoda, što od farbi na vodenoj bazi, što u 3-u-1 farbi, što od zaštita za drvo, što sam ja koristio. Također imat ćete i web sajt u opisu videa. E sada, kako da učestvujete u giveaway? Dakle, imat ćete tabelu u opisu videa, klasično ostavite vaše ime i prezime, link Instagram profila, broj telefona, nije obavezno, možete ga staviti kako bi vas ja mogao kontaktirati. I uslov kako bi uopšte učestvovali u giveawayu jeste da zapratite njihov Instagram profil ircom.boje. I ja ću tačno za nedelju dana da izvučem dobitnika koje ću objaviti na svoj Instagram profil. Dakle, to me uvek dosta vas pitalo kad izvlačenje, znači tačno za nedelju dana pratite moj Instagram i bit će objavljen na mom storiju. Dakle, ostavite vaše ime i prezime, ostavite link vašeg Instagram profila, broj telefona i zapratite IRCOM boje. Ja ću dobitnika inače povezati sa kompanijom IRCOM i kasnije će taj dobitnik moći da se dogovori sa istom šta želi konkretno od proizvoda. Što se tiče inače IRCOM boja, ja sam prezadovoljan, puno im se zahvaljam što su eto podržali epizodu broj 6. Također prezadovoljan sam kako je ispala kapija, vi obavezno pišite u komentarima kako se vama čini. I zvanično mogu da kažem eto da je ovo kraj serijala od terase do kapije, bit će naravno još serijala u budućnosti. I mi se vidimo naravno u nekim od narednih klipova, popravki, vlogova, recenzija, šta god. Veliki pozdrav i sve najbolje.